Nivoje između kalendara se mogu hjerarhijski urediti prema odnosima i nivoima koji postoje unutar organizacije kompanije, preduzeće i odeljenje zaposleni. U Panteonu se jednostavno organizuje upotrebom funkcionalnosti hjerarhije kalendara. Nakon kreiranja glavnog kalendara preduzeća, određene odeljenja mogu preuzeti kalendar preduzeća ili izmenom urediti poseban kalendar. Zaposleni mogu preuzeti planirano radno vreme odeljenja ili preduzeća ili se radno vreme zaposlenih može prilagoditi zahtjevima pojedinog radnog mesta. Pogledajmo primer. U odeljenju servisa imamo pet zaposlenih. Vođa odeljenja ima planirano radno vreme koje je preuzeto sa kalendara preduzeća. Dok ostali serviseri imaju radno vreme koje je preuzeto sa kalendara preduzeća. Odeljenje. Osim planiranog radnog vremena, serviseri evidentiraju preko panteon web lajta svoj rad u evidenciji vremena. U detaljnom ili kompaktnom pregledu vidimo evidenciju radnih sati jednog servisera. sa jednog od zaposlenih za celo odeljenje od jednom u periodu od interesa za obračun prenosimo podatke u ostvareno. Dobit ćemo upozorenje koje nas obaveštava da radnici imaju unete odsutnosti u izabranom periodu, a zatim dopunimo evidentiranim satima rada iz PAVA. Svi sati se mogu pregledati u panelu ostvareno, za svakog od zaposlenog po na osob. Vidimo da su sati evidentirani u Pantheon Web Lite-u preneti u ostvareno. U obračunu zarada za sve zaposlene odjednom prenosimo sate ostvarenih radova Jednako lako prenosimo i sate individualno unetih. Sada smo u mogućnosti Da za svakog zaposlenog proverimo broj i vrste sati rada i odsutnosti